Svetosavski paketići obradovali su najmlađe u mesnoj zajednici Kamičak. Uz najbolje želje članovi saveta podelili su poklone zadovoljnim mališanima. Osećam veliko zadovoljstvo kada smo u prilici da ispred saveta mesne zajednice Kamičak našim najmlađim sugrađanima podelimo paketiće. U petak smo u osnovnoj školi Nate Jeličić podelili paketiće svim učenicima prvog razreda i podelili smo još deci čiji su roditelji finansijski malo slabijeg stanja. Kako je po rečima članova saveta ove Šabačke gradske mesne zajednice, ulaganje u mlade, ulaganje u budućnost, u narednom periodu potrudit će se da obezbede sredstva za kupovinu placa kojim bi najmlađima u vrtiću Bajka bilo obezbeđeno mesto za igru i srećnije detinjstvo.